Ovo ja sad došla s rejva. Šta, ja snimam prognozu danas. Ja! Aj, ja... A dobro, ne može se sad čovek ubiti. Sada se radi. Da ja negdje sednem malo, morila sam se. Dragi moji, samo da vam kažem, ja sam danas u nekom posebnom raspoloženju, tako da sam odlučila da uradim danas, to jest, evo sad sam odlučila, znači ja ne znam šta da pričam danas. Danas ću da odradim neku freestyle prognozu, jel može? Ali, možda se ispalim, ali nema veze, bit će vam svakako interesantno. Ja i navikla ste pored mene, tako da, kako da počnem? Dobar dan svima, ja se zovem Tijana, 24/7, osjećam se kao pijana. A dobro sam krenula, morate priznati. Sam ćete ispratiti vremensku prognozu, uz nju ćete pratiti i moju dijagnozu. Inače sam dobra, prava mala dama, za haos i ludilo, rodila me mama. U našoj zemlji danas sunčano, ali hladno. Ali navikavaj se narode, jer tako će biti stalno. Molim vas, pokažite mi prognozu našeg glavnog grada da neko ne bi morao da strada. Ja sam na utorak. Iščitajte prognozu sami vi sad, jer mrzi me da rimujem, posebno za svaki grad. Iskreno. Dajte odmah sljedeći pa da požurimo malo, jer da odmah da spavam, zaista mi je stalo. U Novom Sadu 21 stepen maks, zato požurite na posao, šetnju ili faks. Danas neće biti puno hladno, a to je ono što nam je i glavno. I odmah prikažite sljedeće mjesto da ne bih opet lupetala kao što lupetam često. Niš. Vidite sami koliko je stepeni, svima bit će dobro, osim naravno meni, jer ja ću ipak ostati da blejim u svom stanu koji je uvek zagledan na mom malom ekranu. To je bilo to. Vidimo se, mačke moje, a pesma za danas oceni ide ko je. Telefon se čuje, ja neću da čujem, ja neću da čujem i neću da znam. Poruke briši, ma gotovo grešim.